Zdravo. Sve torte sa plazma keksom su veoma ukusne. Torta za koju ćete sada videti pripremu je predivna, kremasta i veoma ukusna. Ova torta će zadovoljiti svačiji ukus, ne sadrži orašaste plodove, odlična je za sve prilike, a posebno za dečije rođendane. A ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Pravim koru. Za jednu koru nam je potrebno 5 belanaca koja ću umutiti uz postepeno dodavanje kristal šećera. Spremila sam 5 kašika kristal šećera i jednu kesicu vanil šećera. Mutiću dok se šećer ne istopi i belanca ovako lepo ne umute. Zatim ću sada uzeti 4 kašike plazma keksa. Dodala sam 2 kašike brašna i jednu punu kašiku kakao praha. Prvo ću to izmešati da nemam grudvica od kakao praha, a zatim ću dodavati postepeno u belanca. Mešaću lagano kašikom da se svi sastojci lepo izmešaju. Rernu sam uključila da se greje na 200 stepeni. Tako da sada ovo kad umutim, smesu ću sipati u podmazan i brašnom posut pleh. Pleh je dimenzija 24x34. Kada sipam smesu, poravnaću, staviću da se peče 15 minuta. Znači na 200 stepeni oko 15 minuta ispekla sam 3 kore. Sada ću spremati fil. Od preostalih 15 žumanaca kuvam fil. Tu sam dodala 300 g šećera, dodala sam 5 kesica vanil šećera i izmešaću ovako dok se lepo ne sjedini, a onda dodajem 180 g oštrog brašna. Izmešat ću da nemam grudvica, imam pripremljenu litru mleka, od te litre dodavaću u žumanca da napravim finu smesu za ukuvavanje. Preostalo mleko sipam u šerpu, uključit ću da se mleko kuva. Pre nego što je počelo da vri, ja sam sipala smesu od žumanaca, kuvaću na umerenoj temperaturi, neprestano ću mešati dok se fil ne zgusne. Mešajte energično da razbijete sve grudvice, jer hoće prilikom zgušnjavanja da se prave grudvice, ali vi to nemojte dozvoliti, već energično mešajte i samim tim ćete sve to da razbijete. Evo vidite kako se to napravi, jedan gladak fil. Ostavite da se ohladi, kada se fil ohladi, mutimo jedan puter ili margarin, birajte šta želite, i u umućen puter dodajemo malo po malo žutog fila da dobijemo jedan lep i kremast fil. Ovako. E, sada tu dodajemo 100 g bele seckane čokolade. Pripremila sam i 150 g mlevenog plazma keksa i dodala sam 100 g mlečne čokolade. Izaberite čokoladu sa kojom raspolažete, znači koja vam se dopada od mlečnih čokolada. Vi tu čokoladu izaberite, iseckajte i iskoristite za tortu. Evo, fil je spreman. Umutit ću i šlag. 500 g šlaga sam umutila prema uputstvu sa kesice. Vrlo, vrlo jednostavno. I sada ćemo filovati. Prilikom filovanja kore natapamo sa čokoladnim mlekom. Iskoristit ću sigurno 100 ml. Gledajte da uvek okrenete da donja strana bude gore, jer će lakše upijati mleko, čokoladno mleko. Isto tako vodite računa prilikom filovanja da od fila ovog imate za svaku koru podjednako, znači na 3 dela možete podeliti fil, ja to radim odokativno, vi možete kako želite. Znači prva kora
prelivamo je čokoladnim mlekom. Stavljamo 1/3 fila, pa stavimo šlag. Evo, sada opet idem iz početka istim redosledom. Stavila sam koru, vidite kako sam je okrenula. Gornja strana je dole, a ovo je donja strana. Jako lepo upija čokoladno mleko. Sada stavljam 2/3 fila sa plazmom i seckanom čokoladom. Evo, sada opet stavljam šlag. I naravno, završit ću tortu 3. korom. Evo, prelivam čokoladnim mlekom. To strpljivo radite, sačekajte da dobro upije kora, nemojte žuriti. Kod filovanja radite lagano. Evo, vidite kako je meni upila kora čokoladno mleko i sada mogu lepo da nanesem i zadnji deo fila. Poravnaću, završit ću šlagom. Stavit ću je samo malo da se rashladi u frižider, da mogu da skinem ovaj kalup. I naravno, celu tortu ću premazati šlagom. Vi možete uraditi po vašoj volji. Ako vam ne treba za neku priliku, premažite sa ostatkom šlaga. Možete dekorisati po volji. Jednostavno, to vama ostavljam kako želite. Meni je bila potrebna dekoracija, jer ova torta je pravljena za rođendan. Evo, vidite, posle par sati skinula sam kalup, jednostavno sam premazala tortu, završila sam, znači premazala stranice šlagom i napravit ću jednu lepu, jednostavnu dekoraciju. Ja sam tako, da mi nije bilo potrebno, ja bih ostavila i sasvim ovako jednostavno premazanu belim šlagom. Torta je fantastična, preporučujem da probate, izuzetno je ukusna. Ima onih koji ne vole nikakve orešaste plodove ili su čak možda alergični, tako da je ovo idealna torta, ne sadrži orešaste plodove, to je takav recept, ali je fenomenalna i mogu da vam kažem da je dosta masivna, 5 kg je teška. Ako vam se ovaj video i recept dopao, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali svako obaveštenje. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!